Rezultate postignute od oktobra do februara sa posebnim akcentom na nedavno završen Međunarodni sajam turizma u Beogradu danas su sumirali članovi klastera turističke privrede Vrnjačke banje. Sumiranje efekata izlaganja destinacija na sajmu turizma u Beogradu koji je bio izuzetno, izuzetno dobro posjećen, jako poslovno uspešan pre svega što je najbitnija stvar i planovi za uh, dalje akcije e, turističke u toku naredne, to jest predstavljeće turističke sezone. Nekoliko jako bitnih stvari. E, osnivamo organizacijni odbor za obeležavanje 17 vekova Konstantinovog izvora, što je centralno dešavanje za ovu godinu i naravno e, čitav set drugih manifestacija koje u saradnji sa turističkom organizaciju Vrnjačke banje klaster turističke privrede organizuje. Početkom godine turistička organizacija objavila je kalendar dešavanja i manifestacija za 2024. Obeležavanje 17 vekova Konstantinovog izvora je svakako najvažniji datum za koji članovi klastera i predsednik opštine smatraju da će ove godine dovesti najveći broj gosti u banju. Osim toga, nove investicije i turističke atrakcije doprineće boljem pozicioniranju banje na turističkoj mapi Srbije, smatra Đurović, koji je naglasio da je u narednom periodu neophodno da se banja kao destinacija pojavi na sajmovima u okruženju, posebno Severnoj Makedoniji, Bugarskoj i Gračkoj, odakle se očekuje veći priliv gostiju. Obzirom da je Vranjačka banja jedna od najposećenijih destinacija u Srbiji i regionu, saradnja svih, odnosno opštine, turističke organizacije i hotelijera je od izuzetnog značaja, smatra Makuljević. Ta sinergija postoji što je od ključne važnosti za uh, udruženje ovakvog tipa i naravno step by step uh, destinacija se jako dobro razvija. Napravili smo određene korake који će biti drastično drugačiji u odnosu na neko pređašnje vreme, imamo nove članove odruženja, imamo nove hotele koji se polako integrišu u naš klaster i u čitavo turističko nebo Vrnjačke banje. Predsednik klastera kaže, a brojke Zavoda za statistiku to i potvrđuju, da je banja turističko mesto broj 1 u Srbiji. Iako je tako, Vrnjačka banja je još uvek nepoznanica za mnoge. Zato je zadatak klastera a na nama je sada da promotivnim aktivnostima i generalnim marketing planom dođemo do svih onih koji ne znaju za sve blagodeti da vrnjačke banje. Na sastanku koji je održan u oktobru klaster je dobio novog člana, predstavnika hotela Kocka, čije otvaranje je najavljeno za 2. april. Danas se klasteru pridružio i Akvapark Kraj, koji je postao vrnjačka alternativa za more. Zaključak je svih prisutnih.